Za vreme cara Dušana, sad mora da se, ovaj, kako se zove, malo poveži mi sa Miroljubom Petrovićem. Se znalo, znači, ako si nemoralan, ideš pod mač. Mislim, to i danas treba da se radi, ali ne u fizičkom ili bukvalnom smislu, već treba da se takve stvari sankcionišu. Ko dozvoljava da deca u bioskopu od 7, 8, 9 godina gledaju preko 100 i nešto ubistava u filmu? Ko kontroliše šta će da se gleda u bioskopima? Znaš, malo sam uplašen, jebi ga. Koju god novinu da otvorim, ne znam, ova pokazala sise. Ovaj ovu jebo za 300 evra, ova je otišla u Dubaj, šta ja znam, da snima spot. Ma kakav spot, otišla je bre da se jebe čoveče sa nekim Arapinom, da mu, da izvineš, puši kurac i da on piša tamo po njoj. Jer su oni svi, to su ljudi koji su mnogo bogati, njima više nije sad zanimljivo, samo onda jebe. On sad gleda kako može još više da se živi. Pa sad, ja znam, devojke iz Srbije koje kažu da idu da rade kao fitness treneri, kao modeli, ja ih lično poznajem, po njima Arapi mokre, mažu fekalije, puštaju pse da ih jebu. Znači, klinci, nemoj da se ložite kad vidite neku zgodnu klinku, izvinjam se, devojku na Instagramu, sad se ona slika Dubai, jahta, ne znam, sad je u Beču, sad je u Švajcarskoj, nosio nekog tele, sedi u separeju. To su žene isto nemoralne, ali razlike između njih i ove stoke u reality uje, što su ove mnogo više nemoralne, ali iza kamere. Znam za situacije, tri devojke iz Beograda koje idu da Arapi seru po njima. Znači, lično ih poznajem. Ne da se družim s njima, već imamo zajedničke prijatelje, kako se zove, i oni su mi isto to pričali, i jednom smo bili u gradu, oni kad su se napili, kao, pa jebi ga, eto, to je tako, šta sad da radim, neću da idem nazad kod mojih u selo, došle su tu u Beograd da studiraju, kad su videle malo zaveo ih grad, kad su videle šta se radi po noćnim klubima, napumpale malo usta, našle neke sponzore ovde. Kad su našle bolje sponzore, ove odjebale, otišle u Dubaj, idu 2-3 puta godišnji, ovi se s njima posprdaju tamo. Da ne pričam sad svašta šta radi. I sad, takve devojke predstavljaju se na tim društvenim mrežama kao da su nešto mnogo bitne, da, ne znam, kupuju one pratioce. Kad vidite da neka devojka koju niko ne zna ima mnogo pratilaca, ona je prvo kupila te pratioce, pošto postoji opcija da se kupi. I to se odmah vidi po broju lajkova na slici. Ne znam, ima 50.000 pratilaca, 500 lajkova na slici. Uđeš samo u njene pratioce i vidiš svaka treća, četvrta fotografija profila je prazna. To su ti lažni nalozi koje te kurvetine kupuju da bi ispale nešto bitne. Ne znam, znaš, otišli su ljudi mnogo kurvećina. Baš je onako, malo je stanje. I onda gledam od svega toga da se udaljem, nekako da pobegnem, da nemam dodir s ljudima.